16. maja, priča nikad jača, koncert velikog sektača, bit će svašta, bit će priča sjajna, dolazi sale tru, zvezde grajem, još razni kosti. Brate, ja ko sam pogrešio, slobodno prosti. Šatka, zvaće će gosti, brate, bit ćemo fini, a bit ćemo i prosti. 16. maj, zvezde grajima, postoji na koncertu sektača, dođete do priča bude jača, i da malo se bio jača, rep scena, jo, ne pišemo. Imamo stavu.